Pogledajte ljudi kako je prelijepi sunčan dan na našoj farmi. A ko je? A vidi čelava glava opet. A di si Jugi? A? Pa A evo šta me, ima? Šta? evo malo Šta ima? pijem u uši mi. A vidi muši. A ko ono skače na prikolic? Prikoljic? Da dođe da vidimo vamo. Aj. Ko je to? Vidi u. Pa teški. Dobro Pa jutro. nemoj diza, vidi jednom rukom dižeš. Pa ti tu Da, malo vježbam. teretana. Pa, Da. teretana i samo masna hrana, A a? di ste, drugari, šta ima? Pa Pa de, evo, pa šta nema ništa. radiš? Pa ništa, evo, čistim malo meten tu Ugi, je tu sve zaprašio, kužiš i sad, evo. A, pa ja i Ugi bili u gradu, ošli na, bili smo na odmoru na ljeto sad. Ma, mislim na ljeto, Super. 5 dana, mjesec dana. Dosta. A Dobro, zato mu je čelava glava. pa nije to inače. Opet sam Bura ja mu je kriv, pa odnijela da, ovo. pa Pa znam. bura, da. E, a šta ima Stanimo. vamo? A vi ste... E, ekipa, di ste? De E, došte vidite ovo? A šta teški? To ste ajde. vi posadili? Pa A? ja, Vi nisam ja, naraslo nemam sve. pojma. Pa to je samo naraslo, kužiš. A možda, na šta, Mateo je možda bio, a? A A bili smo može ono biti, kad da. smo podrljali ja i ti, to Da. mi ostali E, još a znaš malo šta? ja i Mogli bi mi Mateo. to s ovim beračem, malo da ga iskoristimo, a? Pa Čekaj. da, Mislim, stoji tu praktički hrđa. mogli bi mi kupiti sad header za kombajn ovaj, ali ajde da uštedimo malo para, mislim, Da. ono, taj Ma berač vozi šta, recimo pa 3000 bolje, eura, pa vidiš pa kad da. ga, već imamo, što da ga ne koristimo, sve ćemo, nismo Pa ga malo, pa džabe što, kupili. prođemo s Da. beračem, jest dva reda, pa šta, dva po dva i četiri, Pa da. konter. Eto, eto. E, a znaš šta, hoćete da Nešto odemo, pogazimo. pa malo pogazimo, da, Ugija zgazimo i Ugi Hada. nas gazi, tako, u Ma krug. da, ma da. A šalim se. Znaš šta bi mogli? Otiš po još jedan beraš, šta kažete? A, A? može, može, Šta može, ti može. kažeš, Ugi? Pa di je Ugi, Može. sakrio se? Pa nemoj Ugi iza mene ići, vidi ga. Ćao. Šta? Koji si Ajde. lik, e? E, ajde, Ajde, ja došli vas vamo, ide. vodim danas, ajde. A ne, Pazi, nemoj blato je ti. tu, joj, gle, sve ćeš sad zasli, joj. Ja već palim, imam te, razumiješ? Aj, sedajte. Ajde, Aj, Ugi, ti ajde. si navikla na taj špic. E, evo, Evo, to je ja ću te to. zagrlit. Pa da, Hladno mi je. sa glavom si ušao u rame, pogledaj ovo. Antonio, E, hoćemo hladno mi od... je. A di ćemo, hoćemo kroz grad, a? Kroz selo? Ajde, ma da, E, malo da vidimo. kroz selo je najbolje. Da. Vidim što je do... Pa Pa gdje što ćeš? je ovo? Balvanom u balvan. Skoro sam ovaj probio vamo zidove sve. Aj, zidove, E. ali čovječe, meni si glavu pogodio. A dobro, ti si okrznio samo. Pa da, pa da, pa moja glava, šta ima veze, tvrda je, pa E, da. teški. Znaš A, šta sam reci. konto? Nama bi trebalo za početak, prije nego li odemo na... Gledao sam ljudi, hoće da kupimo nekog univerzala ili tako nešto. Šta ti kažeš? Može, A može. može, Ma a može. zna, ovo je, ali dobro je čovjek rekao, imamo, stalno koristim INT-ove rakove, mislim nisu loši Pa da. traktori, da se ne lažemo. Nisu, nisu. Ali ono, da uzmemo nekog A univerzala, a šta malo, vi kažete ljudi? drukčije ove A da, opa, brendove. malo sam skrenio. Pazi. Ugi, Jo. pazi znak. E, A to Ziko, Ugi alo. zavirve, to Alo. vjetar, ovaj. E, Ziko, ajde nemoj onda, vjetar. idemo uzeti to u trgovinu, pa ćemo vidjeti onda za tog univerzala da skupljamo ili za Ursusa. Ajde, ajde, Tako može, nešto. može. Pa da. Daj. Niš ljudi, mi Ursus, ćemo... može. Pa da. Mi ćemo ljudi to kupiti u trgovini pa se vidimo tamo. To je najbolje, ja mislim. Da. A? Može. A? Joj, vidi ovo. Pa neko već uzeo. Stigo je već vamo. Vidi ovo. Pa A? da. Berač Jes ovaj. vidio, pa da. Pa kako to? Ko je to naručio? No pojma, Pa, ne sjećam se. Možda sam ja. fino naručiš Ti. preko tableta ili kompjutera i oni ti Tableta. dostave. Jesi ga čuo? Kao preko tableta naručiš. Čekaj, Preko kako to tablete, preko pa da. tableta? Pa da. Ajde, Ajmo to zakači do op. ovako. O, Evo, čekaj, čekaj još malo nisam nazad. dobro, promašio sam. Polako, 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 još, još. Evo ga, uklinuo se. E, jesi? E, to je E, to. to treba Žice pitati. spojene. Aj, ovdje ja Je, bez je. nosa. E, znaš šta, aj Ajde, ja stašam ću tu na gore. benzinsku. Pa da, Aha. ti gore možeš. Uf, Unutra jo, u... o, ispao sam. Aj, Vidio kako to. stačemo na benzinsku tu, pa samo da natenkiramo. Ajde. Jel na pola je rezervar? Čak i Da, manje da. od pola, ja mislim. Ajde, Ja mislim da će biti dobro ono kad budemo sir radili i uf, to. vidi, jesam se natitio na taj znak, čovječe, ja A ne joj, čekaj, znam. tu neću moš Čekaj, proći, tu. al tak? Ne, ovdje, ovdje. Čekaj malo Rickards. E, gaming, al čekaj, nama za tvornicu sira, znači trebaju Da. krave. I Da, što? mlijeko ti I treba. mlijeko, da.
Da. Ajde, ja ću na to ću. Evo, na tenkirao sam. Kod prije, nisam stigao ni crijevo izvadi. Evo, gurni ruku. Vam, zato sam blizu parkirao. E, aj sad ozbiljno, a čekaj, treba nam znači to... Ma krave, nam trebamo krave. Treba normalno, tvornica sira, a koliko dođe, da. Koliko dođe ta tvornica sira, ako znaš, od prilike sam? To je skoro, ne, ma par tisuća eura, kužiš, jer to... To ćemo, znači samo materijal trebamo kupiti, a ja i Jugi i možda Mateo ćemo zazidati to, znaš. Pa da. A može, onda vi to zazidajte, da. A ja ću idući mjesec onda kupiti krave, ali može? E, može. Ja ću, ali dosta za početak 10-20 krava, a? Ma 10 je dosta. 10? Ma do, pa može onda kupiti. Mala štala, 3x3, kužiš. Ti ćeš 20 krava na gure. Pa dobro, sad ćemo nešto za raj para, ali tako? Dobro, onda idemo mi skinjiti taj kukuruz. I no. Ništa, onda vidimo se tamo sa biračem malo da poskidamo. Ako bude trebalo, uzet ćemo header za kukuruz pa ćemo na brzinu to riješiti. Da. Ali ja bi da iskoristim ovo, znaš, što imamo dva ova berača. Pa sad vidjeti kako. To čičku alva. Da. A morat ćemo kupiti kombajn za silažu, ali tak? Ima da, onaj ima. Zmaj Zemun. E, taj da, to ti onaj mali onaj. To ćemo moći... To je stilo kombajn mali. A da. Joj, kasnije kad završimo s ovim, otićemo, ne znam, vidite desno tamo, prevrnio sam drva. A pa dobro, to ćemo riješiti. Tamo desno, uz cestu, gore skroz. E to, da podignemo ta drva na prikolicu i da prodamo. Je se sjećate ljudi? Možda, znaš kak sam istresao u krivini? Da. Drugi. A Ugi? Da. Ja kriv. A šalim se. A Ugi kriv. E, ajde ovako, teški, eto tebi... ovaj dobre. Pa kreni radit, ili na šta, Gugi, ajde, ne Gugi ajde, krene, Gugi, a ti uzmi dajca pa zakači ne drugi ovaj berač, a ja ću prikolicu uzeti. Dobro. Sad ne znam koji ja da traktor uzmem, a Dinam je, a joj da, Zetor je na cesti, pa može vući ovaj Ferguson, a? O, treba bi da, ne znam. A daj da ga malo nešto koristimo, vidi ovo nema ni 100 km na satu, pa ne možeš vjerovati. Ajde, gledam. Gugice, možeš ti krenit lagano. A vidim da jesam. E, ali gdje su nama prikolice? Jo, ja moram ići... Ja nemam pojma. Moram ići prikolicu... A? A, preradi prikolicu. Da, ja mislim da su šta? Samo stranice. Da. Aha. Ne, čeka, bili smo za drva koristili, znaš. Ali da, ne znam gdje smo da, ostavili. Da. Evo. Pa sigurno ono što si prevrnio. Joj, da, pa ono što sam prevrnio. Joj, sad to moram sve ispraviti. A, pa može. E, pa imaš ovu, tu ćemo tovariti kukuruz. A da, pa mogu bi tu zakačiti. Znaš koliko stane, znaš koliko stane. Aj dođite za mnom pješke, da to natovarimo na brzinu. Da natovarimo, pa ćemo onda otići ja to prodati. Da ja uđi možda ovako, opa. Će joj susjed kašljet. Pa da. Direktno. Znaš da teški da je bio Mateo neki dan. Da, znam, da. Pa on je tu i pa prevrnuo. Pa da. Evo vidi vamo, jesi vidio to? Isuse Bože. Ili, znaš šta, aj nek drva ostanu, ja ću uzeti sam prikolicu. Pa da, pa ne moramo drva tovariti, pa čeći stvario si. Ali dođi s ove strane, kao da smo barikadu neku napravili, vidi ovo. Pa da, pa jel da. Tako, kao da je barikada kao... Pa, čekaj, što ne može ovaj Ugi, jel? Ma ne. Neće ovaj. Ma ne, a? Pa javio sam ja progiju čovječe, ovo ne može povući nikako. A, sunce. Jedino ti Deuc može ovaj vuč. Aha. Pa džabe se mučiš. E, to je već problem. Ma i zadnji tog traktora uzmi dajce i to. Joj, moramo neke jače traktore uzeti. Mm. Znači, neće, nijem te, neće ni ovaj furgosmone. Ma neće, pa vidi, evo, vidiš da sam IMT bacio tamo. A joj, nemoj bacat stvari, Jugi, to je... Upo smo to platili. A misli, nisam ga bacio, ali šta će nam kad ga ne možemo koristiti? Dobro, sad jel si bacio ili nisi bacio? Daj, a nisam bacio, to se tako kaže da sam bacio, a nisam bacio. Šta bi bacio? Ma ja sam onak malo, pa onda dobro. Ja ti se žargonski izražavam. Žardanjerski ili? Pa da, nisam, ovo je... Ko žardanjerac? Pa da. Pa da. Žargonskim žargonom si mi to rekao. Pa da, pa normalno, pa da. Mi žargonom smo ti žargonski ljudi. Ajde. Pa ništa, onda šta sad čekaju? Na kraju šta trebamo? Ćemo čekat proge? Pa ništa, ti kreni sa dajcem, ja čekam proge da dođe. Ajde, ajde, ajde. Može.
Ajde, evo ja ću tu malo oko tebe da vidim kako ide to. Da vidim i sve bacaj, ove klipove, ja klipnjence. E, pa da, ja ću brat, a ti bacaj klipove gore, kužiš. Da. Ovaj, i onda drobi zrna i... gle, ko je ovaj tu? Pa treba kak, ti možda je... pomaknut berač, pa da, pa i sad sam ja to ja mogu, ti kak... si vozio, pa vidli su ljudi. Užas, sve. Užas je. Halo ekipa. Vidli su ljudi, halo. Evo, di je? Čubunga. A, evo ga, evo, čekaj. Di ste, vidi ovo, jes se je plakala s tobom, vidi Milora šta mi posudio. Naš Milorad koliko traktora ima, ozbiljno. Čovječe. Ljudi, morao sam posuditi, Ugi mi javio traktor, onaj ne može vuš berač, ni jedan osim dajca. Od Milorada smo posudili traktor, ali ovaj traktor, znači, Ugi, pa nemoj sada, vidi ovo, nemoj ga sad pokidat. Pa da probam. A šta kažete? Evo, kaže Milorad da bi nam jeftino prodao 10.000 eura. A, jel to, pa nije to dobro, pa nije to puno. Pa nije to jeftino. Pa da, ali možemo pojačati motor još kasnije kažem. Aha, aha, aha. Možemo dobiti 10 konja, oko 60-70 konja. Dobro, 10-11 konja, pa dobro je to, pa nije to loše. Pa da. I, ako ja se više jaka sjedem ovako, onda ima više konja. Ma da. Da, ma ne, a Lugi kad sjedne ima više. Aha, kontam. Ajde, niš ti, ja idem, brat. Vi, pa da, Lugi, ajde zakači ti ovu prikolicu, ja ću onda rasipat onaj. Uzmi ti onaj... Kako rasipać, valjda berač, čovječ. A berač, da. Je, joj, si. Ajde, otkači sam ovo. I po mjesto, i zabe, i babe. Otkači tu, ba vidio, pa čuš ti isto, eto. Ugicen, ugicen. A uzmi, a di ti IMT, a vidi ga bacio, tam IMT ko ne spašen. Pa moru sam, neće raditi, šta da mu ja radim, čovječe. Viš, ovo je automatski kači ovo odmah i sve, to sam žice. Evo vidi, ovaj je bez problema ovo upali. Pogled ovo. Ajde vidimo kako sad... Al, znao mi je prodat ovog IMT-a, dobro se čuje. Nećemo prodavati traktore, sam ćemo kupiti još par. Pogledajte ljudi kako skida vam ovaj berač. Čovječe, a kako... ali u ovom farmingu su pogodili baš ovaj kukuruz kad skida, a gaming? Ajmo. Da, da. Pa jel tako? Baš ono, skida ga... Eto ga, prikolicu može povući. Šta prikolicu? Pa IMT može, zašto ne mogu prikolicu? Ali ovaj traktor je definitivno za našu farmu. Ljudi, stisnite like ako želite da kupimo ovaj traktor. Zapratite Ugija na YouTube-u i Teškog. Napišite Ugi Željezar i Gaming Teški na YouTube, tako da možete i njih zapratiti. Oni isto sad snimaju, streamaju i live streamaju. Kontaš? Snimaju, streamaju, live streamaju, GG. Pa to ti kažem. Gaming, kako si ti išao sad vamo? Aha, da ja samo za tobom. Jel ide ovo, a? Oprek. A znaš kako ide? Šta kažeš, Gaming? Ma malo sam zgazio, ali... Pa nema veze, a kak ćeš drugšije? Pa nema veze, Ugi će to platiti. Ma da, ali ovaj se traktor nije još zagrio, temperatura mu nije još radna, znaš. Ili mora biti kazaljka na bijelom, ne mora. Na zelenom bi trebalo. A možda ne radi, znaš, možda je prebrikao. A misliš termostat da ne radi? A da. Ne termostat, nego ovaj, toplo mi je. Pa da. Koliko smo prošli milimetare. Nije toplo mi je, nego ovaj mjerač za pritisak. A taj. Barometar. Pritisak, da. Ti pritisak? S tim mjerimo Ugi kad prdne pritisak. Ja ću se. Ali čekaj, kako ja sada idem u ovaj novi red, ili? Pa odi u ovaj red tu. U request. A ja ću okolo sad. Da, pa dobro, ja ću se samo krenuti ovo. Ovako. Pa da, i onda kad vas treba iskipat ovoga bunker vam je na ovoj strani. Pa nema veze, pa izaću, šta onda? Koji bunker će ići? Pa nije bunker? Problem izaći, ali mogu ja ispod vas. Pa ne mogu ja na drugu, ja mogu sad s ove strane skidat, kontaš? Pa da. A vidiš sad, ideš, čekaj, kako sad, ja ne znam svojim brat. De dođi vidi kako izgleda ovaj traktor, teški. Sam doživi kako, znaš kako fino skida. Pogledaj. Sad ću ja kroz kukuruze, sad će me sve... Kroz kukuruze. Vidio ovo, ali ovaj traktor je definitivno za našu farmu, ali tako?
Je, baš ovaj traktor je definitivno, pogledajte ljudi ovo. I vidi kako vuče. Pa kažem. Dobro, dobro, da, super. Ali nećemo ga dati ubiju, znaš. Znaš da ne pokvari, ja? Ma da, pa znaš da on to sve... Ma da, pa... Ugi, pa pazi, evo, zgazio sam te. A dobro, da, pa dobro, dobro. Na svu sreću preživio si. Ma e, preživio, ja idem onda. Nema meni smrti bez manja. Pa da, odi ti onda, rješavaj. A ja, ja ću ovo poljeti. Ja ću ovaj red. Pa red po redu. Red, a ne znam kako ću, a morat ću malo zgazi kukuruza, pa ne mogu drugčije, kako ću tamo desno, kontaš? A da, to moraš... E, ali svaki put mi malo skrene uljevo, ne znam šta mu je, palje poludio. Ogi, ja ću se sad istovariti u prikolicu, pa ću tebi dati malo da ti radiš, razumiješ? Da. A ja ću nama dok li otići skuvat kave, ja mislim da je to najbolje. Ajde. Evo ovako. Samo nemoj one ove trčkalice kave. Pa ne, turske kave, kontaš. Dobro je, dobro je, samo nemoj one rijetke kave, one, uff. Pa ne, one turske. Dobro je. Ne može biti kava rijetka, kava je gusta, čovječ. A što mi neće sipat? Jel, aha, mora, čekaj. A, moraš, da. Moraš dobro naciljat. Da, pipe out, evo. Oče. Evo ga, ajde vidimo. Natalice i to je to. Kako izgleda ovo. Pogledajte ljudi. E, meni još malo stane, evo. Ali baš je dobar ovaj, je li tako? Da, da. A ušto kipa. Evo, jedna slika odavde da se nasmijete. Čiz. Sir s rupama. A sir s rupama. Ementaler. Aha. E, ajde ovako. Ugi, sad što ja namislim u red. Pa ti to kreni lagano. Prikolicu tu ostaje pa ćemo ići prada kasnije. Može. A mogao sam, a viš kak sam glup, mogao sam posuditi i prikolicu jednu od ovoga. A da. Pa li tako? Ma ne treba ti, dosta jedno. Pa kak je fora, pogledajte ljudi, ovako namjestiš fino ovako u red. I sad da. Ovako fino kreneš. Čekaj, što neće? Sam upalio, aha, jesam. Evo ovo. E, gaming je teški, znaš da smo radili okrugle bale, bili. Znaš koliko bala smo prodali. Super. Pa da, znaš koliko bala. Silazi dolje, alo, silazi. Evo ti devco, ćeš dajte. Evo sam da napravim ovaj red, ja. Evo ti, Ugi, ajde malo. Da vidiš šta je pravi traktor. Devca, pa da, sve jedno si vidio kak radi ovaj IMT. Da. Malo sa devcom. Evo. Ali da, ali dajce, baš je dobar traktor. Da nemamo taj traktor, pa ne bi niš mogli. Pa, jer taj da, nam traktor da. Inače sve ono povuče i sve. Pa li tako? Pa gdje ćeš, Ugi, dole? A ovdje se oprem. A šta se okrećeš, samo gaš gleda? E, pa ošte vi ovo onda završi da ja odem skuvat kavu i ospavat. Ajde, a baš me nešto ono vuče krevet, razumiješ? A i mene, ali ajde, završit ćemo. A, hoćemo ja i ti nek Ugi odradio. E, Ugi, to si rekao, to dobro. Ma da, znači, Ugi, pa da, ja sama ovako, vi idete kremi. Pa slušaj, znači ti to odradiš, sve pobereš i onda nas nazoveš. Ovi, pa nemoj u kukuru, ja zgazio pol reda, evo. Pa da, vi idete krmit, a ja ne kranim, pa da, pa da. Ajde, idemo krmit, idemo skuvat kavu, treba Ugiju dodat šećer tamo, razumiješ? Ne može on ruka ga boli, razumiješ? Pa kako piše zmaj na ovom? Ugi, samo kreni, ne moraš tušno, ajde. Ugiju treba dodat šećer, znači, meni trebaš dodat šećer. Ne, progio sam rekao. Rekao si Ugiju. Ne, progio. Rekao si Ugiju, čuli ste ljudi. Ma, krivo čuješ, da. Rekao je Bagio. Teški, ajde ovako, evo tebi ovo, pa vi to laganica, a ne morate sve njive završiti, napunite prikolicu, pa ćemo to prodat, pa ćemo vidjeti koliko možemo zaraditi od prilike. Može. A ja onda nama skuvat kave, razumijete? Pa ću vas zvati da malo to riješimo. Može, okej. Okay. Eto ti laganica. Pa, aj vidimo se onda za tren oka, šta kažeš? Jo, može. To laganica onda, ajde. Ovoga ljudi, a vi do tad pišite u komentarima šta je teški rekao. Je li rekao Progiju ili Ugiju? Ja mislim da je rekao Ugiju. Ali pišite u komentarima. Ljudi, vidimo se dok teški i ja ovo napravimo sveće. Uff, a ćemo se namučiti tu. Ima kukuruza. Koliko nećeš, Jogi, šta, pa evo, pobrali smo sve i čovječe gledo u prikolici, pa da.
Puna prikolica, ej, meni je berač pun, ne znam li tvoj. Pa da, pa moj isto, bo. Čeć, pa sve nam je pun. Pa dobro, ajde. Ajme pa dobro, kap... čeć, ali dva polja. A, ajde. A, ajde na kapu, čeć, valjda je skuho, valjda nije skuho, ono trča, trčkaju u kapu. Voda mu se prekuhala jedno 6 puta već do sad, sigurno. I ova ekipa prekuhala mi kava. Šta sada? Aj, kasnije ti... ćemo da, pa znao sam, pa znao sam. Čuviš. Ma nema veze, kasnije ćemo kuhati kavu. Ajdemo, ajdemo to onda riješiti. A jel IMT vuče prikolicu, nije? A je? Da. Ajmo svi sjest gore onda. Odi vidi, čovječ. Ajde, idemo. I još su nam berači ostali puni. Pa vidim da, rešili ste ove dvije njive i još su berači puni najs, to je dobro. Aj, sjedajte vi gore, idemo mi to prodati. A ja, ovaj neće povući. Ne idemo. Pogle ovo. A, čekaj, samo malo. Moraš ga pogurat malo, razumiješ. Čekaj, sad ću ja gurnut. Gle ovo što šlajdra. Gle, ljudi, neće povući traktor. Čekaj, samo da se provuče. Ajde. Evo ga, malo ide kao nešto. Ajde. Evo ajde, ga. Ajde. Sve što sam ja krije. Ajde, čovječe. Ja mislim da Ugi radi vagu tu malo. Onda. Jel da? Čekaj. Evo ti išao. E, znaš šta, nema veze. A? Ajde ovako. Malo mi je sad. E, ali, pa nastav, koredi se da gine Lidbrije. Ne, imao mi novog IMT-a, razumiješ? Da. Ajde ovako. Teški, uzmi ti novi IMT, parkiraj rasipač tu desno. Berač, to je nije rasipač, joj, ne bude to, da. Drugi, pa kad ću te naučiti. A ja i Ugi ćemo onda parkirati ove, ćemo je raspači. Berače. Berače ćemo parkirati, a vidi ovu prikolicu, treba malo gurniti. Ajde Ugi, ti parkiraj tog dajca onda. A ti teški odi, pa ćemo mi on pješke, kontaš. Uuu, kako vuče. Pa to ne, je praksa. Ne, neću ja prodavati, ti dobiš bolju cijenu. A ne, odi ti samo doći, ovo mi pješke, kontaš. Ma ne, pa, mene ne poznaju, kuš, ti ćeš dobiti više. Čekaj nas tamo, kontaš. A ja ću ovo ljudi parkirati ovak tu, pa ćemo ja i ubiti, otići pješke. Hoćemo parkirati berače tamo. Mi ćemo jurak prije tebe doći, zašto mi preko njive pješke odemo, kontaš. Aha. Ugi, samo ostavi tu. A joj, Ugi, jesi ga parkirao nasred njive, vidi ovo. Pa neboj tak brzo iš, vidi, razbit ćeš mi traktor, vidi ovo. Ma ne ide brzo, uspori, ne boj se, ma ne boj se. Pa šta radiš, pa ti nisi normalan, ne. Ništa, idemo ko teško, ugasi ga tak. E, tako ugasi. Ide. Ugasi ga tako, a joj, nisi normalan. A idemo. Ljudi, idemo mi sad prodati onaj kukur što smo skinuli, da zaradimo nešto para. Idemo samo tamo gdje se to prodaje, tam će doći teški. Uf, joj, u gince, evo stigli, a vidi, tu je teški već, on prije nas. Tu sam. Hoćemo da prodamo, a ti si dogovorio već s ovom ženskom. Ma da, ali ona tebe traži, tako da bolje da ti to prodaš. Ma ne veze, ubit će kasnije. Čekajte ljudi, čekajte da malo predahnem. Ma ne moraš, pa sjedi tu. Ajde da prodamo onda, imamo koliko ćemo dobiti novac za kukuruz i onda ćemo znati od prilike koliko ćemo dobiti za one tamo njive, znaš. A da. Evo može, ovako, ili? Ajde. Ajde, kaj ti glavi odgore, da nešto razumiješ, ne ispadne. Evo, to je to. Opako. Evo, ide. Ja, malo metlom, razumiješ, gurni. Plače, da. Ugi, daj malo drži. Ja, vidjet ćemo koliko ćemo novaca dobiti. Direkto je priko. 5 miška, 6000, ajde do 7 bar, ajde do 7. Ajde. Hoće biti 7. Ajde još, hoće, taman, neće. Ne mogu vjerovat, nije. 2451, ali dobro. Dobro. A nije broše šta? Ali gle, da. Imamo dva puna rasipača još tamo, tako da još kad rasipača. To prodamo... Ovaj, rasipača, berača. A ja tebe cijelo to je od tebe kupio. E, užas. Ugi, ti stoj tu gore. Ti budi tu, čekaj. E, ovako onda, definitivno moramo kupiti neki novi traktor, a ne bi ovaj IMT, nego ja bi bolje neki Ursus ili Universal ili tako nešto. Vi ma kažete, da, pa IMT stalno imamo. Pa da, mislim, nije loš IMT, da se ne lažemo, ali ono... Dobro, pa da. Nije loš, ali da treba imamo... malo promijeniti brand, treba malo kompaniju promijeniti. Pa da, malo nešto drugo da imamo. Pa da. A Ugi, što trčiš, kod imaš trve u dupetu? A šta pa? Pa joj... E ljudi, eto, onda moramo kupiti tvornicu sira, moramo nabaviti krave, to ćemo vidjeti onda iduću epizodu da nabavimo krave, šta kažeš? Tamo da. Zaradimo nekih 50.000 eura i onda, a? Pa da. Tako će biti 40-50.000.
Pa onda ćemo uzeti krave, uzet ćemo tu tvornicu i još nešto. Vi ćete uglavnom izgraditi tvornicu. Eto, ljudi, da. Ako ste uživali, ostavite like, pretplatite da. Se na kanal i lajkujte dva puta ovu epizodu. Razumijete? Idemo 1000 lajkova ako želite da uzmemo Univerzal, ako želite Ursusa 1200 lajkova. Ljudi moji, da. Uživajte mi, nemojte zaboraviti se najjača ekipa i pozdrav! Pozdrav! Pozdrav!